Pokret obnove Kraljevine Srbije smatra da pod obavezno treba vratiti redovno služenje vojnog roka. Naime, izrađen je koncept služenja vojnog roka u trajanju od 6 meseci, gde bi se vojnici osposobili i obučili na savremeno opremljeni i tehnički usavršenim sredstvima, a samim tim bi se stvorili uslovi da na prvoj liniji fronta se nađu tehnička sredstva, a što dalje od linije fronta nađe se živa sila. Naime, time bi se u duhu tradicije Kraljevine Srbije pospešio tradicionalizam i rodoljublje, ali pospešilo bi se i razvoj namenske vojne industrije, kao i tekstilne, prehrambene i drugih delatnosti. Ono što je najbitnije, uvećanjem i osavremenjavanjem vojske sa tehničkim sredstvima i živom silom, odvratili bi se svi bezbednosni rizici koji prete suverenitetu, slobodi Srbije.